Dobar dan, dobar dan. Test, test. E, da, za bilju, joj, izvini. Hoćemo sad? Hoćeš da odmah se slikamo? Ajde se slikamo sad, neću ništa da govorim, nego da se slikamo, da podignemo, da se sfotkamo. E, kaži, ja sam novinarka danas, danas sam pre dva dana ima rođendan, ovo je nek, danas sam podignemo svi. Misliš da podignemo svi? Guta. Guta. Guta sa njegovim idejama. Dobar dan svima. Možemo da počnemo. Ja sam Ljiljana Bukvić, novinarka dnevnog lista Danas, inače koji je pre dva dana proslavio 23. rođendan. Hvala vam svima što ste...
Hvala vam što ste došli u ovakvom broju, nismo očekivali, ali hvala vam na tome. Današnja večerašnja tribina je organizovao danas u stvari Novi optimizam. Ja ću vam pročitati proglas zašto se Novi optimizam založe, da bi vam približili šta to sve znači i zašto smo mi ovde. Solidarnost među ljudima je danas naše najjače oružje u borbi za očuvanje slobode i dostojanstva. Zajedništvo nas štiti od pritisaka i poniženja. Jedino kada nismo sami, uspevamo da se suprotstavimo mnogo moćnijima. Solidarnost je naša snaga. Okupili smo se jer smo prognani iz javnog prostora, medija, institucija, gradova u kojima smo živjeli, stvarali, kolektiva u kojima smo radili, svojih domova. Mi smo mete jer smo ovom društvu pokazali da može drugačije. Na udaru su već predugo javne ličnosti od integriteta, oni koji su kroz javno delovanje otvoreno i kritički govoreći o problemima oko nas, pokazali da se može pobediti strah, postavši putokaz onima koji u strahu još uvek žive. Tu spadaju stvaraoci koji su odbili da cenzurišu svoje dela, u kojima prikazuju pravu sliku stvarnosti. Međutim, mete na dnevnom nivou su i široj javnosti nepoznati ljudi koji se nisu predali, uprkos tome što su ugroženi. Oni koji su ostali poslednji glas savesti u svojim lokalnim sredinama, javnim ustanovama, firmama i svim mestima gde se odbranom opšteg dobra brani i lično dostojanstvo. Oni koji su postupali savesno i profesionalno. Oni koji su mogli da prodaju svoj glas i svoju slobodu, a nisu. Nova solidarnost je mreža koja okuplja pojedince i organizaciju želje da obnove zajednicu zasnovanu na solidarnosti, toleranciji i humanosti. Stvaraju aktivisti, društveni delatnici, za sve ljude koji se osjećaju ugroženim zbog nepravde. Novu solidarnost čine oni kojima je istovremeno potrebna solidarnost i žele da budu solidarni. Nastojimo da kod ljudi probudimo ono što vlastodržci godinama pokušavaju da ubiju, želju za slobodom i pravo na otpor. Cilj nam je da kroz primjer našeg uspešnog okupljanja i borbe vratimo solidarnost u javni život. Kada država ne funkcioniše, vlast se zloupotrebljava, zakoni legalizuju nepravdu, a društvo je autoritarno, jedino što nam ostaje smo mi sami. Samo aktivni, povezani i solidarni se možemo izboriti da slobodnije živimo i stvaramo u ovom teškom trenutku. Ko bude želeo, posle može da se upiše u ovu, potpiše u stvari proglas, evo, biće na stolu. I ima i tamo, evo, ima i tamo na onom stolu. Mislim da je ovo dovoljno, da ne treba nikakav poseban i drugačiji novi u stvari uvod da se pravi. Danas su sa nama, počet ćemo odmah s moje leve strane, Biljana Stojković, profesorka biološkog fakulteta i aktivistkinja, članica građanskog otpora. Mislim da čoveka pored nje dobro znate, Aleksandar Obradović. Novinarka portala Nova RS, Ana Lalić. Novinarka dnevnog lista Danas, Snežana Čungradin. I profesor Fakulteta političkih nauka Čedomir Čupić. Sa nama je večeras trebalo da bude i novinar portala Žigi Info iz Grocke, Milan Jovanović, ali nije mogao da dođe. On je danas, to je isto, eto, taman prilika da pomenemo, danas je godišnjica ubistva Milana Pantića, novinara, dopisnika Večernjih novosti iz Jagodine, koji je ubijenika, njegove ubice nikad nisu pronađene i to je isto jedna od, eto, svojevrstan uvod u ovu temu, kad već pričat ćemo i o slobodi medija. Tako da je Milan Jovanović tamo u Jagodini i zbog toga što ima obezbeđenje i sve ostalo, to je bilo previše komplikovano sada da se dolazi iza Valjevo, eto, to je, da kažemo, opravdano je odsutan. Ali, eto, iza njega aplauz. Iako nije tu, ne znam da li koliko su ljudi upućeni, ali evo samo u dve rečenice. Onda Milan Jovanović je novinar koji je pisao o raznim mutnim radnjama u opštini Grocka i kome je decembra 2018. zapaljena kuća. On je ostao bez krova nad glavom, bukvalno, i jedva je spasio, eto, život. Zbog toga je bio uhapšen, ali i pušten iz pritvora, predsednik opštine Grocka, o kome je on najviše pisao, Dragoljub Simonović. Ukratko samo da znate o čemu se radi. Krenut ćemo sa
domaćinom, našim i vašim, Aleksandrom Obradovićem. Mislim da nema potrebe da sad previše pričamo o tome, već smo svi upoznati sa tim šta ste otkrili i gde, znači septembar prošle godine, je li tako, vi ste 3 meseca proveli u pritvoru, 6 meseci kasnije, gde ste sada, šta se trenutno dešava, da li je neko odgovarao? Apsolutno nema nikakvih novih dešavanja od posljednjeg puta kada sam se pojavio u medijima. I dalje moj predmet se negde kiseli u nečijoj fioci. Nema spremnosti nadležnih organa da se pozabave sa onim na što sam ja ukazao pažnju. One informacije koje sam ja dobio da je glavni fokus i Ministarstva odbrane i Krušika i ovog instituta, ovog vojno-tehničkog instituta, da u dokumentaciji koja je pronađena na mojim kompjuterima i na poslu i kod kuće, na bilo koji način se nađe neka veza da je ta dokumentacija vezana za neku tehnološku dokumentaciju koja može da se prodali tako nešto. Tako da nema nikakvih novih dešavanja. Moj advokat, evo već ne znam koji put, dobija isti odgovor da je ceo moj predmet se nalazi dalje na veštačenju. Kada će biti, ne znam. Izvinjamo se, već ovako malo da potrebe, pošto imamo samo jedan mikrofon, pa moramo da se... Verovatno su vas već pitali kakav je osjećaj biti u pritvoru kad znate da ništa niste skrivili. Vi ste jednom prilikom i rekli da se nalazi, da ništa niste slagali, da ništa niste ukrali, opet ste bili u pritvoru. Da mi to kažete, da li ste se u nekom trenutku pokajali što ste ušli u sve ovo, odnosno eto, što ste pokušali da budete iskreni, da ukažete na neku nepravdu? Pa meni je savest mirna. Ja znam šta sam otkrio i dilemu da li je to trebalo raditi ili ne. Ja sam davno tu dilemu završio s tom dilemom, tako da apsolutno bi ponovo sve uradio. Kada znate da nešto, da je nešto ispravno, kada ste 100% uvereni u to, ne treba vam ni podrška sa strane, vi gurate, jednostavno to znate, tako ste vaspitani, tako da jednostavno to je to. Predsednik države Aleksandar Vučić je neposredno pred uvođenje vanrednog stanja posetio Krušik. To je bilo nedelju dana, možda pre, koliko se sećam. On je rekao tada da je spreman da se obavi nezavisna forenzička revizija, da se utvrdi ko sve nije dobro radio svoj posao. Šta to znači? Da li, znači, država zna, dobro zna šta se desilo? Da li vi verujete u to? Ma, jasno. To je apsolutno jedan bio taktički i toksični zalogaj za i propagandni nastup predsednika Republike Srbije. Apsolutno svi nadležni, niko od privatnih trgovaca oružjem nije mogao da radi ono što je radio u Krušiku bez apsolutno dozvole države. Tako da predsednik, ono je bio, sećamo se svi, početak predizborne kampanje, trebalo je jedan zalogaj za glasače Srpske napredne stranke koji će oni progutati. Nema ništa od nezavisne financijske revizije poslovanja. Državna revizorska institucija već uradila neka istraživanja u fabrikama namenske industrije i otkrila je stvari i neke istine, samo neke istine, nažalost, koje su dešavale u fabrikama, tako da ne verujem, bio bi jako iznenađen kada bi do toga došlo. Pitanje za profesorku Stojković. Vi ste isto, da kažem, od početka uz Aleksandra upoznati se s celom pričom. Da li vi verujete da će, šta će se desiti sa ovom pričom? Da li će biti zaboravljena, kao što se sad u trenutku Aleksandar Obradović je zaboravljen, priča se ne pominje. Očekujete da će država, evo sad idu izbori, sad verovatno o tome daje posebnu težinu? Pa, meni se prosto čini da naravno da Aleksandar neće biti zaboravljen. I mi bar znamo da se ipak njegovo ime pominje često,
na raznim mestima među slobodnim ljudima, to je jako važno naglasiti i to Aleksandar zna. Dakle, nije zaboravljen i među slobodnim novinarima, slobodnim građanima i to je užasno važno. A kada će njegov slučaj, odnosno cela afera koju je on otkrio, kada će to biti okončano u pravnom smislu, mislim da ćemo morati da sačekamo da ovaj ode s vlasti. Dakle, pre toga se neće desiti, zato što mi nemamo slobodno sudstvo i nemamo institucije koje bi slobodno time trebale i mogle da se bave u ovom trenutku. Dakle, jedini način da mi dođemo do pravnog, pravilnog, ispravnog, poštenog, istinitog rešenja jeste da ovi ljudi koji su uzurpirali vlast odu sa te vlasti. Znači, tek tada mi možemo da očekujemo da će se nešto razrešiti, da će ovde zavladati pravni sistem. Oni su uzurpirali sve institucije. Kad kažem oni, u stvari mislim on. I nekako je on postao mnoštvo. Ima sve oblike i bavi se svim zanimanjima. Tako da, uvek kad kažemo oni, u stvari mislimo na njega i to je svima jasno. On je autokrata koji upravlja svim i svačim. I tek kada bude otišao s vlasti, onda ćemo tek razmrsivati sve konce koje su oni ovde zamrsili. To možda zvuči zaista potresno, ali je tako i zbog toga mi moramo da požurimo i da njega sklonimo s vlasti. To nam je jedino rešenje, inače ćemo i dalje živeti u ovom mulju i ovom zamršenom klupku od kriminala koje su oni, to jest on, napravio. Dakle, čini mi se da znamo šta nam je činiti, ali je jako važno da svoje heroje ne zaboravljamo. Jedan od večerašnjih heroja jeste i Ana Lalić. Ana je početkom aprila pisala, to jest napisala je jedan tekst o stanju u Kliničkom centru Vojvodine, u Novom Sadu, odnosno o lošoj situaciji, o lošoj opremljenosti bolnice i svemu tamo što se dešava i zbog toga je privedena, a na koliko, 48 sati, ali tako, koliko ste proveli u pritvoru? Jednu noć. Uhapšeni ste zbog čega? Zbog uznemiravanja javnosti, zbog čega, šta je, širenja panike. Možete li nam... Pretpostavljam da tvoje pitanje bilo je mogu li da objasnim. Nažalost, moj odgovor je da ne mogu. Jer ja to pitanje postavljam, uhapšena sam 1. aprila, ako se ne varam. Ja od tada postavljam to pitanje da mi neko objasni i pojasni i dokaže krivično delo širenja panike. Odnosno da mi kažu koga sam ja tu uplašila i čime. Time što sam napisala tekst koji je se bavio konkretnom situacijom da u tom momentu pisanje teksta i ekspanzije koronavirusa Klinički centar Vojvodine, koji je pokrajinska bolnica, nije imao dovoljno zaštitne opreme za medicinske radnike. I dogodila se ta situacija da su, s obzirom da je medicinska oprema postojala, ali je postojala u magacinu i da uprava kliničkog centra nije želela da je troši na način na koji su oni smatrali da je neracionalan, pa smo imali i hirurge i čistačice i administrativne radnike bolnice koji su na smenu od 24 sata zaduživali jednu masku i jedne rukavice. Bili oni u sali na operacijama ili sedeli u kancelariji, to je po proceni uprave kliničkog centra bilo dovoljno i racionalno. Međutim, ta oprema je postojala u magacinu koji je zapravo distributivni magacin za sve bolnice u Vojvodini. I par sestara se pobunilo i odbilo da uđe u takozvanu COVID bolnicu, jel da, da radi sa pacijentima dok im se ne obezbede sredstva za rad. Nije prošlo ni pola sata, one su dobile, znači to oprema im je data. I ja sam napisala, eto, bukvalno to što sam sad prepričala, to sam i napisala i što je rezultiralo hapšenjem i optuživanjem mene da sam uznemirila javnost i širila paniku. Kao što rekoh, optužbe su odbačene posle 3 nedelje. Tužilaštvo jednostavno nije otvorilo istragu toga.
Tako da sam ja, a i javnost, ostala uskraćena za taj odgovor, da mi neko objasni koga sam ja tu uplašila. Mislim, u ovoj zemlji nas svakodnevno plaše mnogo gorim stvarima i mi živimo mnogo gore stvari nego što je moj tekst. Tako da ako vas ja budem plašila, vi ćete super proći. Ništa, ovako ćemo. Znači, dobro. Snežan Čukradin je koleginica, nas dve zajedno radimo u redakciji i sve dok sam ja onako, kroz šta ona prolazi, Sneža ima redovnu kolumnu kod nas jednom nedeljno i vrlo često se suočava sa najrazličitijim oblicima mržnje. Ja ne znam kako bih to nazvala, na društvenim mrežama pre svega, ali jedan komentator se posebno ističe, to je lider radikala Vojislav Šešelj, koji ne propušta priliku da prozove Snežanu, da je nazove mungosem. Googlili smo mungosa, prilično onako simpatična životinja, tako da ajde to možda i može da se zanemari kao neka uvreda, ali je pozivao i na gaženje džipom. Ako se sad dobro sećamo, Sneža će me ispraviti. Tako da, volila bih od nje da čujem da li se plaši, u kom trenutku se uplašila, da li je nešto preduzela povodom tih pretnji. Ja moram da naglasim da su moji problemi mala maca u odnosu na probleme sa kojima su se suočili Ana Lalić i Aleksandar Obradović. Dakle, pretnje koje dobijate u nekom virtualnom svetu ili putem televizije, bez ikakvih nekih konkretnih posledica, ostaju u tom nekom imaginarnom delu. Dakle, ja se nikada nisam suočila sa nekim konkretnim fizičkim ometanjem u radu, niti kada reč o mojoj ličnosti, ni podeštavanjem. Imam sreću da radim u redakciji danas zajedno sa Ljiljom, koja, iako moderira ovu tribinu ili ovaj skup, ona je isto jedna od heroina našeg javnog života. Zapravo, Šešeljeve pretnje, to što si pomenula, je mene nekako i izbacilo u fokus javnosti. Problem je zapravo u vezi sa time bio zato što su mene branili sa različitih gotovo svih instanci u društvu. Branili su me kao ženu, kao da nisam ružna, kao da ipak sam ja lepa, pa je izašlo nešto Snežana lepa si i tome slično. A niko se zapravo nije osvrtao na sadržaj toga zbog čega sam ja napadnuta. I tu u stvari postoji, da kažem, iako mi izbegavamo jer smo opterećeni i preopterećeni konkretnim problemima koje režim Aleksandra Vučića trenutno proizvodi, ali čini se da je to sasvim logična posledica celokupne njegove političke karijere koja seže sa početka 90-ih godina. Iako su strašne stvari koje se danas dešavaju, mislim da smo propustili kao društvo da se suočimo sa stvarima koje su se dešavale 30 godina ranije, a to su ratni zločini, genocid i etničko čišćenje. Prosto građani Srbije ne žele da se poistovete sa tom mračnom prošlošću i ne treba da se poistovete jer su bili žrtva manipulacije, ali nisu bili žrtva manipulacije nekih političara koji su nestali sa političke scene, koji su u istoriji, nego ti isti političari, dakle, su bili u to vreme portparoli
partija koje su unakazile naše društvo. I sve ovo što se danas događa, kao što je moj problem mala maca u odnosu na probleme ljudi koji sede za ovim stolom, isto tako mislim da su i današnji problemi logična posledica i možda čak i manje drastični u odnosu na ono što smo propustili da kao društvo i građani osudimo u vezi sa ljudima koji trenutno vode državu. Vladajuće elite, ali ona nas nikako neće okreći glavu. Ne samo nas kao pojedinaca, tih malobrojnih medija koji su ostali na medijskoj sceni koji pokušavaju da se bore za istinu, što bi svi trebalo da radimo. Profesor Čupić je sad čuo vaše priče, čujete priče verovatno i ranije, a kao neko ko se bavi sociologijom, koji se bavi etikom u medijima, kako vi, da kažem, podnosite ovu trenutnu situaciju na medijskoj sceni? Najpre da pozdravim ono što pripada svesti, savesti i onom, da kažem, ostrvu ljudskom u Valjevu, nalazi se večeras u ovoj sali. Moram da kažem da sam iznenađen da se to dešava u sali Skupštine opštine. Znači, vi ste osvojili, ovo je sad pravi parlament, nešto se dešava u Valjevu, većinom sam u nekim rupama i nekim sporednim prostorima, a ovde sada je, ovo je ozbiljan početak uzdizanja, podizanja Valjeva. Ne znam kako su to organizatori uspeli, čestitam im. Znači, nešto se dešava u Valjevu. Pre nego što odgovorim na pitanje, ovde se nalaze oni pravi, da kažem, uzori, pravi heroji, građanski heroji, koji su uspeli da nešto urade što drugi možda su pritisnuti s tim, ali nemaju možda ni priliku, niti dovoljno hrabrosti, možda i neke okolnosti vezane i komplikovane za živote, ali eto imamo na sreću našu takve ljude. Aleksandar je u stvari ništa drugo nego ono što je vaš veliki, da kažem, pisac opisao davno. On je u stvari onaj Glišićev junak koji je ispustio glavu šećera i ona se istopila. To je u stvari udarac na vlast. Molim vas, ovde kad čujem da država nešto radi protiv, ne radi država. Mi svi smo država. Rade oni koji su dobili poverenje da u toj državi opošljavaju i organizuju život. Oni su to prokletstvo, oni su taj užas. Ovde je Ana koja je u stvari otkrila one tamne prostore, skrivene prostore vezane za razne marifetluke, pa između ostaloga i za to što se zove korona, ta pošast, to zlo koje je nadbilo se na celom planetom. Ona je ušla u te tamne prostore. Pa pazite, naterala ih je, to je sjajno. Naterala ih je da otvore magazine, da pokažu. Ne znam ja da li je to tu bilo. Možda si u toku noći to preneli. Ali je naterala da uđe u rupe, da uđe u ta skrivena njihova, je li tako, jazbine u kojima čuvaju za neke samo da bi preživjeli. I to je sjajno. I evo ovde moram da kažem da je taj strašni čovjek koji nam je upropastio i napravio užase u političkom životu, napravio jedno blatište od političkog života, ujedni bi rekli svinjac, znate, onih neurednih nekih gazda, i svinjac je ponekad kod nekog urednog, to je sve sređeno, ali tamo gde se upusti, onda napravite, znate, svinjac, ili neka periferijska kafana, znate, gde neki užasni svet dolazi, ili sećam se vašara, kad pristojni svet napusti to jedno
da kažem, raskošno, veselo i raspoloženo stanje i onda ostane posle 4 sata neki svet koje i ne vidimo, ali polupijan i onda postaje jedna druga atmosfera u kojoj sevaju noževi, raznorazna čuda i tako dalje. E, ovde imamo, između ostalo, da je taj čovjek rekao da je mungos. Pa znate šta mungos radi? Pa on najveće otrovnice zmije sređuje. Znači, on joj je dao šansu da ona otrove ove vlasti, skuplja, uništava, razara i to je dobro. Al mu verak. Sjajno. Konačno smo dobili mungosa u medijima koji jednostavno sve otrove koje mediji svojom užasnom propagandom seju, evo imamo tu svedoka koji će to da sredi. Evo, to su ta tri junaka koja ne smeju da budu zaboravljeni, odnosno oni već nisu zaboravljeni, jer samim tim nezavisno, oni su sada u srcima jednog malog broja ljudi, ali to je dovoljno u njihovoj svesti, njihovoj savesti i onda polako to sve kreće. Što se tiče medija, kao čovek koji sam to pratio, inače moja, da kažem, profesionalna karijera počela je u medijima, onda sam prešao na fakultet, mislim da nikada nismo bili u ovakvom, da kažem, medijskom stanju, ovakve užasne propagande. To je jedna propaganda koja je s jedne strane vrlo perfidna, a s druge strane ogoljeno, vulgarna, surova, nasilna. Tako da je to mešavina perfidnosti u kojoj se nalaze pozadi ti razni marketinški stručnjaci, ti opasni lisi, ti opasni nevidljivi ljudi, te buba švabe koje negde izlaze uglađene i onda nam savetima ovih vulgarnim, brutalnim i, da kažem, nasilnim ljudima koji se pojavili na scenu da nam prave i nešto što stvarno je jedna velika nepristojnost. Mi živimo u stvarno nepristojnim okolnostima. Ovde je sve pomereno. Molim vas, mi smo u našoj pravoj prirodi, naša biološka priroda, ne razlikujemo se od ostalih živih bića, to da znate. U sisarima smo. I vrlo smo biološki, kad bi se sveli na biološko stanje, kao i sve životinje, znate, jednostavno imate samo jednu logiku. To je jednorodni strah, da ne budete progutani ili da vi nekoga progutate, da ne bi se, da bi strah taj izbegli. Znači, vi ste onda u situaciji preživljavanja. U preživljavanju nema milosti i tako dalje. Ali ono što nas čini kao ljude, to je ova druga priroda, kultura, to je reč. Mi smo sazdani od reči kao što je kuća od cigala. E kad to upropastite reči, kada čujete te vulgarne, nepristojne reči, kada čujete da čak i najpristojnije reči izlaze iz usta lažova, prevaranata, manipulanata, nasilnika, onda sve propada. Mislim, kad nasilnik kaže sloboda, kad nasilnici kažu nasilje nad ženama, pa ja se užasnem. Pa onda sad gledam ih kako u toj medijskoj, da kažem, u tim prosto nekim preprekama koje sad oni prelaze kao neke čarolije koje prave. Pa onda, na primjer, između ostaloga, sada ovo sad se opozicija se čisti između sebe, ovo je jedno veliko čistilište sad opozicije, to su ovi koji idu na izbore, to je ta Vučićeva poželjna. Izbori su već završeni, to da znate, to nemojte da imate iluzije. Možda nisu u nekim lokalnim sredinama, ali što se tiče ovoga dela, sve je završeno. Pa videli ste koliko ima stranaka. Ja sam u jednom, danas sam to objavio, rekao sam, tu su oni nemilosrdni Vučićevi, jel tako, članovi koji pripadaju njemu, koji su ustrašeni zbog svojih besta i položaja. Ti će mu biti najopasniji. Najopasniji su vam oni, i žao mi je što su ti ljudi u stvari duboko u sebi, je u njih ugrađen obrazac o svetoljubivosti, čekaju svoj trenutak. Ali pa se u svetoljubivi ljudi također su opasni ljudi. Znači, onda oni produžavaju ta užasna stanja. Znate, on kad se sveti, onda on čuda radi. Ja nisam za to. Onda su to ova pridružena koalicija tih bezličnih, tih bezobzirnih, jedan sjajni pisac Muzil je rekao, kaže, čovek bez lica, znate, obraz. Obraz u stvari pokazuje dve stvari. Pokazuje vašu ličnost, dostojanstvo, pokazuje vaše znanje i pokazuje vašu savest, kulturu. Eto, oni su bezobzirni, oni su bez obraza, oni su bez lica. Onda su tu ove politički, da kažem, lešinari.
to su ovi što je pokupio, znate, da straše, a on ih sam naziva desnica nam je ultra, a u stvari sve to režirano. Oni jesu lešinari, kad bi im čovjek pustio, oni bi čuda uradili, tako da je. Ali neće onda da, znaju, onda bi oni njemu glavu skinuli. I onda su na kraju, ono što je pripadalo opoziciji i sada se pročistilo, to su takozvani kalkulanti. Njih je najviše, znate, koji gledaju na sve strane. Znate, na sve četiri strane su njihove oči uprte. Sad se opozicija prečišćava. Od 21. mi ćemo imati čistu opoziciju. Onda ćemo da vidimo kakva je ta opozicija. Još ne možemo da znamo. Vidjet ćemo da li će, ko će se održati i ko neće. Ko će propasti, ko će se povući i tako. Tu će biti jedno veliko čistilište. Imamo još jedno čistilište koje treba da uradimo. Bez toga nećemo nikad imati zdrav politički život, a to je otvaranje dosijeja saradnika bezbednostnih službi po ideološkoj osnovi. E, tih ima mnogo u svim strankama i tako dalje. Tu se braća nalaze. E, to još ne možemo. Tu ja gledam ih samo, znate se, oni su za bojkot, ali imaju zadatak. Oni su oni koji spavači, koji treba da urade, da kad dođe trenutak, tako. E, to je onda će biti potpuno pročišćen politički život. Znači, neće nam biti lako. Ali, gospodo, mislim, gospodo, ne mislim na muško-ženski rod, kada je gospodo kao gospod Bog, kao priroda, kao kosmos. Znači, veličam u vama ono što je pri sebi, za sebe, da ste sa sobom, da ste ličnost i da imate uspravnost, kao ovi ovde ljudi, uspravno gledaju, ne straše se. Pazite, žao mi je, predsednik akademije kaže, mi smo podeljeno društvo. Pa šta to znači podeljeno društvo? Jer mi je rekao kriterijum, po čemu smo mi podeljeni? To su takođe vrlo opasne stvari. Mi smo podeljeno društvo po samo jednoj podeli, hoću kriterijima, to je po ustrašenosti. Mi imamo ogroman broj ustrašenih ljudi koji su u strahu i imamo jedan broj neustrašenih ljudi. Nada naša se nalazi u neustrašenim ljudima. Oni treba da podignu ove ustrašene, da ih izvuku iz toga. Ja žalim te ljude. Znate, ja sam imao razne susrete sa tim ljudima koji sve mi najbolje kažu, ali on kaže, ja ne smem, ja ću izgubiti posao, izgubit će moja čerka, izgubit će mi ovaj i tako. Ja to razumijem, to su egzistencijalni, u jednoj zemlji siromaštva. Videli ste sada dolazak 400.000 ljudi, govorili su, ne, mi smo rešili, nema nezaposlenosti i sve. A svake godine odlazilo je negde oko 50-60.000 ljudi. Nisu to ljudi koji su odlazili sa nekim velikim diploma, to su sezonski radnici koji su otišli tamo i oni su u stvari u jednoj velikoj eksploataciji. I tamo su prihvaćeni samo pod ugovorom. Čak su, na primjer, između, sad smo saznali da su država je sklapala ugovore, pa su dobijali novac ovde, sećam se vozače, neke koji se vraćali nesretnici, jer ne mogu čega da žive. Sećam se iz Vojvodine, kad idu u sezonske radove u Italiji, znate, idu tamo da beru od jagoda, pa onda dole do zime, do jeseni jabuka. A zimi onda neke, većinom ženski ide, ostane da čuva stariji svet. I tako da je. E sad ti ljudi, kad je nastupila ova, oni su u tim zemljama isto činjenice koje su privremene. Kad su došli ovde, vidite kako ih je dočekao. A sada, kad se približili izbori, sad su oni divni, to su naši divni građani, sve ćemo ih zaposliti. Pa ne može da zaposli ove ovde, nego rade se čuda. Može se ovde zaposliti, nego je sve pokradeno. Sve je u privatne džepove. Videli ste kakve ovde dolaze, koji investitori dolaze i tako dalje. Evo, malo sam samo hteo da kažem nešto što je vezano i za ovaj odgovor, ali malo da produbim da bi mogli i između ostalo kasnije kada budemo razgovarali. I ja samo još nekoliko da kažem šta se ne sme zaboraviti. Prosto da naučimo. Svi mi to znamo, ali nekako nemamo ponekad sistematiku. Ja verovatno neću sve sistematično reći. Ne smemo da zaboravimo borbu i borce za pravdu i dobro. Život počiva na univerzalnim vrednostima. Znate, ne može život da počiva na laži, na nepravdi, na zlu, na mržnji, na neslobodi, na nesolidarnosti, na neravnopravnosti, tako dalje, nego počiva suprotno. Ne smemo da zaboravimo borce za slobodu. Evo ovde Aleksandar je upravo primer čoveka ovoga borca za pravdu i dobro. Ove dve koleginice novinarke su borci za slobodu. To je još jedan stepen, bez slobode nema ni pravde ni dobra. Ne smemo da zaboravimo na sve one koji su spremni da u borbi
se žrtvuju za univerzalne vrednosti. Treba tu žrtvu da strašno cenimo. Ovi izbori će između ostaloga vidjeti da ljudi žrtvuju, mnogo žrtvuju toga. Znači, žrtve se ne smiju zaboraviti. Zašto? Te žrtve se žrtvuju da bi sutra napravili neku bolju budućnost, da bi oslonce. Mi smo odgovorni, ja sam gotov. Ali znate da što, ja sam neposredno, ne za daleku budućnost, neposredno budućnost, ja moram da svojem potomku ostavim i ome društvu, kao koliko sam mogao, kao profesor, kao čovjek koji sam u javnom prostoru, da oslonac ima, da ne može da propade, da nije na živom blatu. Mi se sad nalazimo u živom blatu. S tim što smo, oni misle da smo mi u živom blatu skroz, a oni na našim ramenima. A u stvari zajedno svi tonemo. Oni ne shvataju, i oni tonu. Sve će to da propadne. Gledao sam kako su neki silnici propadale porodice im uništene, razorene, potpuno sve nestalo i tako dalje. Oni sada uživaju tim momentalnim, tim razoraznim marifetucima, pa su opčinjeni, pa su, znate... Pa kao mafija, jeste. Ne smeju se zaboraviti dobra i hrabra dela, ali ne smemo da zaboravimo dželate, zločince, kalkulante, neodgovorne, štetočine, demagoge, manipulatore, prevarante i sva njihova nedela. To se ne sme zaboraviti. Ne smemo da oprostimo, nego da namirimo, ali na koji način? Zakonit. Na pravedan način, uz pomoć dobrih zakona. I zato ne bilo koji zakoni, nego zakoni koji će garantovati vladavinu prava i ispravnost institucija. Ovde su institucije potpuno zloupotrebljene. Žao mi, ima u institucijama sjajnih ljudi, ali oni su pojedinci. Evo, imate sudiju Majića. Ali vidite ko je, šta on sve trpi. A onda takvim ljudima imate čak, ja mogu da bih tvrdio da 70% sudija su ispravni, ali njima ne daju procese. Aleksandro ima sjajnih tužilaca kojih ja znam, ali tužilac kod kojeg se ovo nalazi, on je ustrašen. Pa mi, on je ustrašeniji od Aleksandra. Aleksandra stoji njegova, iza njega stoji javnost. Ne može on više ništa, on je gotovo, on je izmakao njima, oni ne mogu mu ništa. A ovaj tužilac nesretni, on je nesretni, koji ne sme da obavlja svoj posao, koji izneverava logiku svog poziva, koji drhti nad tim predmetom. To je strašno. Evo, ja ga pozivam, nek se uspravi, nek završi taj, pa da vidimo šta je to. Da konačno uradi, štitit ćemo i njega. Pazite, ne smemo mi ljude iz institucija da ne štitimo koji rade svoj pravi posao i tako dalje. Ne smemo zaboraviti one koji nečinjenjem, prećutkivanjem, svesnim sklanjanjem ne odupiru se nepravdi i zlu. Da zapamtimo, da i kažemo, ćutali ste, sad ćemo vam dati šansu. Kad bude se ulo, da, ali ćutali ste, ne morate im reći, jer su oni ohrabre, čim se promeni, oni odom to kao da su bili najveći borci. Konačno to treba da se, znate zbog čega, zbog pročišćenja, ne da ih kažnjavamo, ne treba kažnjavati, ne treba nikoga, sem one za koje postoje materijalni dokazi, ali mu treba podizati uspravnost njega kao čoveka. Reći mu, to si radio, to si radio, to si radio, nikada više to da ne radiš. Dati mu šansu. To je naš. I na kraju samo još da kažem, jedan veliki filozof, grčko-rimski, Epiktet, on je jedini filozof koji je bio rob. U antičkom svetu robovi, žene i deca nisu spadali u ljude, nego u sredstva. Žene su bile za rađanje, za rad u domaćinstvu, deca također dok odrastu nisu slobodni, znači despot, faktički slobodni građanin koji je u porodici bio despot. Znači, despotizam nas, znate koliko traje, hiljadama godina. Nije to tako lako se slobodi toga. E, on je kao rob dobio od svojega gospodara, bio jedan surov gospodar, ali video da ovaj nešto bolje razmišlja. Dao mu je slobodu, ali šta mu je uradio? Prebio mu je ruku i nogu. I onda je on bio invalid, fizički invalid. Kad su posle mnogo godina, kad je on postigao veliki kao stoik, postigao je veliki, da kažem, ugled, pitali su ga, dobro, nikad nisi ništa loše rekao za svojega gospodara koji te ostavio kao bogalja. Kaže, imao je pravo. Jer, kaže, na osnovu iskustva znao je kad nekome date i nekome učinite dobro i pustite ga, on sutra može prvi da vam udari u leđa. Kaže, a on je mene ostavio beleg za ceo život da znam da mi je to dao. I zato ga cenim. Znači, mislim, vidite kako je mudro odgovori. E, on je razlikovao samoću i usamljenost.
Samoća je jedno stanje kada se mi povlačimo iz ovoga, da kažem, svih kontakta, da bi napravili neku rekapitulaciju, da bi napravili neki popis koliko su nam ljudi ušli u naše živote, u naša srca, u naš um, u naše nerve i tako dalje. I onda, kad to izvršimo, ja kažem, sad više neće to da rade, nego ćemo napraviti da budemo ravnopravni. A ne da ja tako se olako prepustim, da mi radi šta god hoće, od sentimentalnih veza, od, ne znam, od zaljubljenosti. U zaljubljenosti čovjek je u stanju da izgubi slobodu svoju, da potpuno sebe podredi i tako dalje. I to izgleda plemenito, izgleda onako sjajno, romantičarski i tako dalje. E, to je ta samoća. Međutim, ako ljudi, kad to popišu, ne mogu da se vrate ponovo u društvo, onda oni ulaze u usamljenost. I oni u stvari vegetiraju. E vidite, diktatori, tirani, najviše vole usamljenike. Oni su se predali. Imate tri čuvena i velika, odnosno četiri principa antipolitička, a to je strah, zatim ravnodušnost, znači ljudi su izgubili, eto su ovi usamljenici, i ravnodušnost prema političkom životu, odnosno ravnodušnost prema svojem životu. U politici je to pitanje našeg života. Imate nemoć, to je poraz, to je potpuna usamljenost. I imate još za jedan antipolitički princip, to su ovi kalkulanti, koji kaže, neću ja, nek sad, ali ja ću sačekati, pa kad se otvore okolnosti, evo ga prvi. I ovdje ću samo da završim, pošto ipak moramo malo da poentiramo zbog ove političke situacije. Gledam sad u Demokratskoj stranci, nažalost, vidim i ove, da kažem, ove novine koje su i slobodne, ali i televizije, neke stvari ne prepoznaju. Žao mi je, to su moji studenti. Demokratsku stranku sada razaraju jedan veliki broj kalkulanata. Ima jedan broj ljudi koji iz neke svoje, nekog ponosa i tako, ne bih sve njih izjednačio. A znate šta se pokazalo? Svi ti koji razaraju Demokratsku stranku sada su upravo oni koji su došli od nekuda iz Demokratske stranke i dobili veliku čast. Odjedan puta potpredsjednici, ali sada gube ove poslanička mesta, gube te sinekure, putovanja, interparlamentarne unije i tako dalje. I sad ovi novinari to sad puštaju, njih gledam, Đelića nestao. Ja sam bio u Savjet za borbu korupcije, on je bio miš! Ja se sećam kad sam predložio zakon o poreklu imovine, on se izbezumio. Ja sam napustio posle godinu i po dana jer sam obećavao sa Zagorom Golubović idući po Srbiji govoreći donećemo dva zakona, oni su me prevarili. Napustio sam. I sad taj Miško i ništa nije uradio. Jedan puta se negde iz neke rupe iz Francuske javlja i zabrinut za Demokratsku stranku, za politički život u Srbiji. Pa izvinite, to je podvala. To ne smemo da dozvolimo. Moramo da imamo svest o tome. Tako da, ovo sam rekao, i samo da završim za novinare, evo ovde su, znate, ima nešto se zove objektivnost. Pazite, objektivnost ne postoji. Postoji poštenje. Objektivnost u također neko smislio u nauci, znate, postoji objektivnost. Sad i moj život, ja mogu da ga nekako objektivizujem. Pa ja nisam subjekt, nego objekt. To je jedna velika podvala. I u nauci i u novinarstvu. Postoji poštenje. E sada, da samo vam skrenem jednu pažnju. To sam skoro i na televiziji pre dva dana rekao. Da dobro novinari zapamte. Nije objektivno ili pošteno novinarstvo da date isti prostor svakome. Evo, Orson Welles je 1941. godine u jednom intervju, kada Amerika se dvoumi da li da uđe u drugi svjetski rat. Churchill navaljuje, ali Amerikanci tu sve i tako da. I onda ona radi, kaže, pita ga novinarka, kaže, šta mi mislite? On se opredeljuje, kaže, ovo je pitanje planete i tako dalje. Ali, kaže, moram da vam kažem, prestanite sa tim vašim objektivnim novinarstvom. Minut Hitlera, minut Jevreja. A tog dana 30.000 Jevreja se ubije. E, to nije novinarstvo. Znači, ne možete davati svakome, nego se prema svrsishodnosti, prema humanosti, prema činjenicama, prema tako dalje. Šta vi sad zločincu date? Pa ovdje razni lajavci dobijaju prostora. Ne mogu lajavci dobijaju prostora. Može da se o njima piše o njihovim nedelima. A ne, on sada, sad gledam ih na N televiziji, N1. Do juče to je bila američka televizija, pa ne znam, luksemburška, pa Šolakova i Đilasova, sad dolaze, znate, sad dolaze i sad oni tu... Pa izvinite,
Pa oni treba da dođu, ako dođu, onda morate da im saspete sve ona čuda šta su radili i tako dalje. Ali ne treba da dolaze. To je takođe podvala. REM, ja sam bio u ekspertskoj grupi. Mi smo tražili da se potpuno to telo da se promeni, da dođu profesionalni ljudi, van partija, van svega i tako dalje. I taj REM sad uzima N1 kao kablovsku televiziju i meri i sad ispade da opozicija ima u ogroman broj. A to što se oni ne vide u 2/3 Srbije, nikom ništa. Znate, e to su te podvale na koje prosto kao profesor etike, pošto završavam s ovim medijskim delom, odatle smo počeli, da moji studenti, ali i novinari, i ozbiljni novinari, treba da vode računa minut Jevreja i minut Hitlera. Ovi idu u fabrike smrti, a ovaj sad, eto, on vodi neku politiku, pa moramo da ga zbogu objektivnost. E, ne može to. To nije novinarstvo. Novinarstvo, logika novinarstva jeste da se u novinarstvu čuje istina, da se tu pravda, da se vodi računa o javnom interesu, ne o privatnim stvarima. Kad je privatni život ušao u novinarstvo, novinarstvo je propalo. Grci su razlikovali privatni i javni život. Jer vi kad to izmešate, onda sve upropastite. Evo, gospodo, izvinite, malo sam odužio, ali to je profesor, a voditeljka me nije prekinula. Trebali ste me prekinuti. Možda bih prekinula, ali nema mikrofon, pa onda ne mogu. Ali s obzirom koliko ste glasni, ne treba vam mikrofon, tako da možete ovako. Hvala profesoru Čupiću. Htela sam njih troje u sredini da pitam. Sad je profesor pomenuo šta je najvažnije u novinarstvu, javni interes, istina, pravda. Sve, za sve to, iako Aleksandar nije novinar, ali eto, sad nekako ga tako doživljavam s obzirom da je odradio jedan dobar posao jednog pravog istraživačkog novinara. Kako ste se, držali ste se svih tih principa, radili, da kažemo, po pravilu javni interes i ono što ste se rukovodili, a opet ste zapali u takvu situaciju, vas dvoje čak da budete u pritvoru. Snežana da sad još se dobro drži što se toga tiče, ali ne zna se. Da. Ko vam se našao tu? Da li ste očekivali da će bilo kakva nadležna institucija, bilo ko iz, da kažemo, države, odnosno da stane na vašu stranu, da vas zaštiti? Ko vas je zaštitio, ko vam se našao? Evo, pogotovo u slučaju Aleksandra, vi ste i dalje suspendovani, jel tako, u Krušiku? Kolege, firma, direktori, sindikat, hvala vam što... ko vam se našao, da kažemo, pri ruci, priskočio? Pa do 2015. godine ja sam pokušao da o situaciji, o svim nepravilnostima i zloupotrebama koje sam do tada saznao, obavestim upravni odbor i u ime sindikata. Ja sam pisao pismo predsjedniku upravnog odbora, čak i premijeru Srbije, ministarstvu odbrane, ali sva ta pisma ostala su bez odgovora. Od 2015. polovine 2015. godine naša namenska industrija dobila je šansu da izvozi odlukom velikih igrača, da izvozi naoružanje na Bliski istok, i tada su tu šansu su dobile firme koje su bliske vladajuće stranci. Apsolutno tada nisam imao nameru, nisam bio, da kažem, toliko glup da pokušam da bilo koga u od nadležnih institucija obavestim o tome. Sve vreme ja sam to skupljao i kada sam apsolutno sva ta dokumenta, da kažem, koja su tri puta, znači ja sam mogao da izađem u javnosti 2016. 17. godine, ali znao sam da će biti veliki udar i ovog režima. Ja sam, da kažem, tri puta podebljao sve te dokaze i onda tražeći kome mogu da se obratim, obratio sam se novinaru kome sam u tom trenutku najviše verovao i kome verujem i danas i prema kome imam veliko poštovanje, to je Slobodan Georgijev. I naravno već pomenuti sudija Miša Majić.
To su dva čoveka, da ne pričam sada dalje šta je tu bilo, da je Miša Majić me prebacio na pištaljku, da sam ja se posle kontaktirao Birn kako je došao do bugarske novinarke i tako dalje. Uglavnom, sindikati, svi veliki broj ljudi u Krušiku apsolutno zna šta se dešava i ne treba da budemo naivni da se ovo što se dešavalo u Krušiku, da je to, da se nije dešavalo u ostalim fabrikama namenske industrije. Državni revizorski izveštaj to i pokazuju. Niko, predstavnici sindikata su na odgovarajući način kupljeni od tadašnjeg direktora fabrike tako što su mogli da zaposle svoje nekoga iz svoje rodbine i tako dalje, tako da je tad samim ti kupljeno njihovo ćutanje. Mene je najviše iznenadilo postupak rukovodstva koje je došlo posle direktora Mladena Petkovića. To su ljudi, pogotovo generalni direktor koji je u toj firmi 33-34 godine, koji je dao nemerljivi doprinos u razvoju Krušika, koji jednostavno je, kako čujem, jedan od mojih najvećih neprijatelja sada u Krušiku. Tako da nije bilo podrške sindikata, nije bilo podrške kolega, ja to nisam ni očekivao. Ja danas i na ovaj skup nisam želeo da pozovem nikoga od njih, da ne bi čuo neko opravdanje koje bi me još više razočaralo. Tako da sam gurao ovu priču uz pomoć nezavisnih novinara u kojima sam u tom trenutku verovao i to je to. Hvala Aleksandre. Evo, ako te ne žele u Krušiku, može, kao novinara te primamo, verovatno u ovim našim redakcijama. Isto pitanje i za Anu i za Snežanu. Ko vas je podržao, ko vam se našao pri ruci u tim, da kažem, teškim momenti? Da li ste očekivali reakciju bilo koga od nekih nadležnih institucija? Konkretno u mom slučaju, nadležne institucije su se pokazale kao vrlo efikasne, jer ja sam uhapšena, optužena, pritvorena, oslobođena u 12 sati. Sve to. Sve. Tako da činjenica da institucije kad hoće ili kad imaju nalog, rade jako dobro. Naravno da je, za razliku od Aleksandra, ja moram reći da imam tu sreću da pripadam, na ovom slučaju, nas tri da pripadamo SNAF-u koji vodi računa, ispostavilo se jedni u drugima i mene je cele ove drame i taj pritvor koji jeste trebao trajati 48 sati, ali znatno skraćen i upravo zbog alarmiranja javnosti od koje je prvo krenulo od naših kolega, brojnih nezavisnih udruženja novinara, zatim i građanskih inicijativa i sve se to već u toku noći proširilo na sve slobodoumne i slobodno misleće ljude. Tako da je taj primjer ne slobodio pritisak javnosti, ali, kažem, podrška je bila više nego ono što je mene iskreno iznenadilo je količina i snaga te podrške, da sam ja, mislim, ok, Novi Sad je mali grad, mi smo drugari, kolege, NDNV je moja, je Gutina kuća, ali ta podrška u toku noći otišla bukvalno na region i mene je oslobodio upravo pritisak javnosti, što s jedne strane je odličan pokazatelj naše snage. A kad kažem naše, stvarno mislim na slobodno misleće i slobodoumne ljude, ništa drugo. Ljude koji imaju kućno vaspitanje, imaju stavi, imaju dostojanstvo. Ja sam stvarno odjednom postala simbol toga da mi možemo puno stvari, mi stvarno možemo puno stvari samo kada se malo ozbiljnije pobunimo. Tako da, složite se sa mnom, verujem da sam ja te podržala kad si ti mene. Naravno da je velika privilegija koju ja uživam, a to je da radim u jednom ovakvom listu. Ali moram da se osvrnem na ovu priču o običnim ljudima koji nemaju hrabrosti, koje prepoznajemo kao ljude koji nemaju dostojanstvo i koji ne ustaju protiv nepravde i očiglednosti koji su im pred očima. Hoću da kažem da zapravo od ljudi ne treba očekivati a priori da budu
angažovanju u društvenom smislu, da rizikuju i da nemamo svi iste okolnosti iz kojih potičemo. Imali smo prilike da vidimo sasvim obične ljude kada dođu recimo na skupove Srpske napredne stranke, kako u nekom trenutku sasvim iskreno kažu da su tu došli zato što bi sutra izgubili posao, da nisu tu. I onda sutra zaista izgube taj posao. Reč je o ljudima koji imaju plate koji su duplo manje od minimalca. I sada očekivati od siromašnih, izmanipulisanih i prestrašenih, kao što je profesor Čupić govorio, ljudi da izražavaju nekakav visok stepen dostojanstva i hrabrosti, mislim da je surovo. I mislim da je zato i naša odgovornost veća, da mi koji uživamo u okolnosti, ne kažem za Aleksandra da me pogrešno ne shvatiš, ja mislim da ste vi zaista, ili ti, da ste zaista jedna ekskluzivnost, jedna ekskluzivna pojava u našem društvu, jer ste zaista stali protiv svih, ali kao što Ana recimo radi u redakciji u kojoj ima podršku mene kada je Šešelj to napao, ili recimo sad, nisam se ja juče rodila, ja u tim temama pišem unazad već 15-18 godina, kada god sam imala nekakav problem, ljudi su stajali iza mene, ali zamislite da ste čovek koji nema novca, koji vidi samo Pink i RTS i koji kada bi i nešto se pobunio, iza njega ne bi stao niko, već bi doživeo linč. I to je, ja mislim, naša stvarnost i ne treba očekivati od običnih ljudi da se bore. Mislim, od običnih, u tom smislu običnih, da žive sa prosečnom platom i u prosečnim okolnostima koje su karakteristika našeg društva. Mi treba da imamo prema njima empatiju i saosećanje, ne treba da ih stavljamo naspram nas kao neke koji nisu hrabri i tome slično. Mislim da bi trebalo što više da im pomažemo. Koleginica Ljiljana Bukvić, koja moderira ovu tribinu, ona se baš zapravo time i bavi i sve vreme je u kontaktu sa ljudima koji su obespravljeni u egzistencijalnom smislu i koji nemaju ni minut slobodan da misle o tome kako će njihovo društvo da izgleda ili kako će da izgleda budućnost njihove dece, zato što se bore za to da imaju sutra šta da jedu i da im ne isključe struju i tome slično. Dakle, mi smo u dosta drastičnim okolnostima i uslovima i ja nisam sigurna da nam sledi nešto što brzo, a bolje. Mislim da zato svi mi treba da se napnemo još više, koji imamo privilegiju da sedimo ovde. Opet kažem, Aleksandar izuzima se iz toga, on nije ni u kakvoj privilegiji u odnosu na nas, jel da? Se slažeš, Aljo? Ovo su ovako bile tužne priče, Snežana je bila na ivici suza. Ali takva nam je situacija u kojoj smo mi se inače, evo mi se trudimo i trudit će se ove tribine sličnog sadržaja, nastavit će se u nekom narednom periodu i nekim drugim gradovima, ali to je opet evo mali broj ljudi koliko nas sad ima, stotinak u sali. Nemamo, čini mi se, dovoljno medija da prodremo do svih tih ljudi koje smo sad nazvali običnima, nisu uopšte obični. Profesor je rekao da mi živimo u nepristojnim okolnostima, posle svih ovih priča verovatno svi svedočimo tome. Profesorku bih pitala, vi se zalažete za bojkot na ovim izborima, mislim tema izbora sad je neminovna, moramo pomenuti, tu su pred vratima. Kada ćemo živjeti u pristojnim okolnostima? Kakva su uopšte vaše očekivanja i da li ste sad i dalje pri bojkotu? Da, ja definitivno jesam pri bojkotu, to je uopšte nisam dovela u pitanje. Ja samo moram da se složim sa Snežanom, ja pripadam isto jednoj zajednici, to je univerzitetska zajednica koja ima tu privilegiju da ipak ima neku zaštitu. Zato što postoji nešto što se zove autonomija univerziteta,
koja naravno nije potpuna i postoje načini da vama naškode i na samom univerzitetu, to uopšte nije sporno. Ali ipak u poređenju sa prosečnim građaninom koji radi neke druge poslove, mi smo ipak u prilici da možemo da se isturimo i da nešto kažemo. U tom smislu je još grđe što profesori univerziteta ćute. A imaju priliku... Dakle, ipak su zaštićeni, zaštićeniji od drugih, konačno trebalo bi da budu i umniji, jer su završili to što su završili i doktorirali i sve drugo, bave se naukom i nekim analitičkim pristupom. Znači, njihov zadatak bi trebalo da bude da promišljaju sve to oko sebe, da razumeju društvene okolnosti i da se oglašavaju i tumače ih. Mnogi ljudi se ne bave takvim poslovima i mogu biti i pametni, ali prosto se nemaju prilike da se udubljuju u te stvari za koje prosto profesori univerziteta konačno jesu i školovani, to su im poslovi. Dakle, oni imaju društveni zadatak. Profesor univerziteta nije samo neko ko se bavi svojim časovima i svojim studentima. Biti profesor univerziteta znači biti društveno angažovan. I dakle, kad se kaže intelektualac nije neko ko je samo završio škole i bavi se svojim uskim poslom. Intelektualac podrazumeva da je društveno angažovan i da prosto sebe upliće i u neke stvari koje su važne za širu zajednicu. I dakle, ovo je samo jedan dodatak na ovu priču, da oni ljudi koji imaju iole neku zaštitu i koji imaju prilike da nešto govore i da istupe u ime drugih koji te prilike nemaju, to bi morali i da rade. A to su i novinari, to su i profesori univerziteta. I zapravo hoću da kažem, onda ne mogu imati razumevanja za profesora univerziteta koji ćute i ne mogu imati razumevanja za onaj deo vaše novinarske profesije koji se prodao i koji radi propagandu umesto market, odnosno umesto onoga što bi trebalo da rade. To su analize i to je ono što jeste ponovo za društveno dobro, jer uloga medija jeste upravo to, odnosno trebalo bi da bude to. Znači, što se tiče pitanja zašto sam za bojkotom, znači ovde morala sam da dodam i ovu priču. Za bojkot sam zato što je to jedno ispravno i legitimno sredstvo političke borbe i nije nepoznato u nekoj političkoj istoriji svetskoj. Dakle, mi smo ovde probali sve, čini mi se 8 godina se učestvovalo u izborima za koje se unapred znalo da su lažirani, da su kupljeni, slušali smo i o bugarskim vozovima i o raznim stvarima, o plaćanjima glasova, o ucenama, o kapilarnim glasovima, sve smo to slušali. Opozicija se uvek opredeljivala da izlazi na takve izbore. Posle 8 godina, ili sad već 9 godina, pokazalo se da tako nešto ne funkcioniše. To nije način da se borite protiv ove vlasti koja lažira sve, lažira našu stvarnost, lažira izbore. Dakle, ako učestvujete u tome, znači vi se igrate sa njima, pristali ste na tu igru, pristali ste da budete pokradeni zarad, ja ne znam čega, par mesta u parlamentu i nekih beneficija koje je već profesor Čupić objasnio. Dakle, ako ste prosto shvatili da to ne funkcioniše, hajde da se obrne igrica i da se sada igra na drugi način. Bojkot je način da se iz nekog drugog ugla pristupa borbi protiv ove vlasti. Dakle, izbori ne funkcionišu kao borba protiv vlasti. Hajde da vidimo kako će bojkot funkcionisati. Ja sam prosto negde ubeđena da sve ove stranke koje su se ipak odrekle nekih svojih budućih beneficija, ako niste u parlamentu, onda oni, te stranke nemaju nikakve prihode,
tu će prvo ostati samo ljudi koji su zaista iskreno u tim strankama i zastupaju ideje koje stoje iza tih, koje jesu suština koja spaja ljude u tim strankama. Dakle, pretpostavljam da će najveći deo profitera, kalkulanata koji su u tim strankama zarad neke buduće pozicije, buduće fotelje, oni će napustiti stranku koja više nije ni u kakvom sistemu političkom i nema nikakve prihode. To je prva stvar, to je čišćenje ne samo političkih stranaka, nego i unutar stranačko čišćenje. I mislim da je to važno za ovaj trenutak kada je sve što se tiče politike u Srbiji toliko umazano i toliko umuljano u nešto što je, neću ni da pominjem šta, ali zapravo je vrlo gadno. Ovo je prilika da se negde izvuče, da se pojedinci i pojedine stranke izvuku iz ove priče kako izgleda današnja politika. Kada se dođe do toga da te stranke više nemaju nikakve prihode, biće prinuđene da se više bave građanima. A ja mislim da su to za ovo vreme, koliko su u raznim strukturama vlasti ili opozicije ili u skupštini kao opozicioni poslanici, zaboravili su da ono zašto su oni dobili ta mesta, to su građani, a ne oni sami. Dakle, jednom kada više ne budu u parlamentu, kada više ne budu imali plate, sinekure, njihove stranke više neće imati neke budžetske novce, onda će se setiti da u stvari oni postoje zbog građana, a ne građani zbog njih. Ja uporno pokušavam negde da shvatim da bi sada politička borba opozicije morala u stvari da prati građane, a ne kako je do sada bilo, da očekuju da građani idu za njima. Mislim da su sada u situaciji da se igra obrće i da u stvari oni moraju da plutaju na idejama koje su građanske ideje i da igraju na taj način, jer je to sada postaće u jednom trenutku jedini način da se i oni politički bore. I mislim da će to biti dobitna kombinacija, jer smo mi građani izgubili poverenje u političko delovanje, način na koji se ovde političko delovanje dešavalo je dosta loše, dovelo nas je u situaciju u kojoj smo sada. I prosto mi se čini da će se sada nekako stvar obrnuti. To naravno zavisi od toga koliko će građana se ubaciti u ovaj voz borbe sada na drugi način. Tu pomaže naravno i svest tih građana da postoji javnost koja će stati iza njih, da postoje građanske organizacije, pa i opozicione političke stranke koje će stati iza njih i u njihovu odbranu. Jer ja moram reći, ono što jeste alatka borbe, odnosno alatka vlasti Aleksandra Vučića, na čemu počiva njegova vlast, njegovi temelji, to je čist marketing i propaganda. Ne postoji ništa drugo na čemu počiva njegova vlast. Iz te propagande ide i ulivanje straha ljudima u glave. Sve to jeste samo propaganda i samo jedan balon šuplji, okolo je propaganda, unutra ništa. To je dakle jedina njegova vlast, odnosno njegov temelj vlasti, a konačno moramo da razumemo da je to i njegova osnovna slabost. Dakle, on se povlači uvek kada javnost istupi i u slučaju Aleksandra Obradovića i Ane Lalić, ja bih se setila i Jovane Popović, koja je takođe bila uhapšena i bila u pritvoru izvesno vreme, dakle, ona je snimila pesmu Bagra. Kada se javnost probudi, oni nemaju toliko snage da se tome odupru. Dakle, pitanje je bilo kako ćemo dalje. Ja i dalje mislim da ovo neće dugo potrajati. Ovo je do te mere besmisleno. Ovaj cirkus je toliko besmisleno. Ovo čak nije ni kvalitetan cirkus. I to ne može više da, ne može dugo da stoji. To je jedna šarena laža, kao što rekoh, a unutra je ništa. To nema sadržinu i to će da pukne vrlo brzo. Mm.
Ja se plašim da, tako, sećam se, roditelji su mi govorili ono 90-ih, bar ćete vi živjeti bolje. Ja se sad porasla, pa sad mislim, valjda će moje dete živjeti bolje. Sa 30 godina je neka ta ista priča se vrti, a nikako da dočekamo to bolje sutra. Ne znam koliko vremena još imamo i da li možda, evo, sada da ja ne dužim, ajde, ako ima nekih zainteresovanih u publici za neko pitanje, za nekog od, ima, evo. Sad ne znam, da li možemo mikrofon ili... za govornicom može. I čuo sam za vaše komentare, nema ja problem da vam govorim. Sve u redu, sve u redu, sve u redu. A ili kući. To sam... To ste čuli o gospodina... Sram vas bilo laže! Sramota! Sram vas bilo laže! Sram vas bilo laže! Pitate za gospodina Čubića. Rekli ste da ste bili čelni čovjek agencije ili tako nešto, borba protiv korupcije. Ja sam doživio sudbinu da kupim fabriku krušika Kumato i Julova Zora Čiča. Ja 2 godine žutu banku nisam primao ništa. Otišao sam u penziju zato što sam sam uplatio 195.000 dinara. Vama sam se obratio, nikakve reakcije nije bilo. Koje godine ste se obratili? 2009. godine i 10. i 11. i 12. Znači jedna od tih godina nikakav odgovor od te institucije gdje ste vi čelni čovjek bili. Ništa više, evo ću ja prvo odgovoriti na pitanje. Ta priča da je Krušik izgubio 10 miliona ugovor, to je apsolutno jedna propaganda. Gospodina predsjednika, svi, apsolutno svi trgovci oružjem koji su radili do sada, nastavili su svoje poslove do sada. Vidjeli ste, vidjet ćete i dalje u brojevima NIN-a i istraživanjima BIRN-a i ostalih, da dok je bilo i vreme vanrednog stanja, da se bez problema ugovori su završeni. Ugovori se realizuju i potpisuju novi. Što se tiče vašeg pitanja, moj odgovor na to pitanje je bio da je postojao veliki broj, ja nisam odjednom krenuo to, hijerarhija mojih razloga se menjala vremenom. Znači, počelo je tako što je dolazak generalnog direktora, to mogu da mu spomenem ime, Mladena Petkovića,
bilo praktično pljuvanje na dostojanstvo i moje i više od 100 ljudi tamo. Ja sam i njegovim dolaskom 2014. pokušao nešto da uradim, nije bilo toga. Znači 2014. 15. 16. 17. skupio sam dokumenta. Kada sam sastavio, skupio celu priču, kada naši novinari, istraživački novinari nisu nastavili da objavljuju priču Kukuršika, ja sam kontaktirao bugarsku novinarku koja je već pisala o trgovini oružjem i letovima i letovi koji su i za vreme vanrednog stanja bili aviokompanije i letovi koji su, to su poznate, da kažem, trgovci smrti se zovu. Znači oni su za vreme vanrednog stanja su sletali i odletali sa beogradskog aerodroma. Priča bugarske novinarke je, ona je jedva preživela, ona je bila u Siriji, jedva je preživela bombardovanje bugarske rakete. Tako da, kada sam čuo njenu priču, to je još jedan bio od razloga zbog koga, jedan od razloga, od mnogih razloga zbog čega sam ovo uradio. Odgovorit ću vam na pitanje. Ja sam dva puta bio u takozvanim antikorupcijskim telima. Jedno je bilo telo koje je formirala kao savet vlada Republike Srbije na inicijativu tadašnjeg, već sad ubijenog predsjednika Zorana Đinđića, i ja sam prihvatio 26. novembra je bio jedan sastanak prvi. Đelić je određen upravo malo pre kojeg sam pomenuo da bude koordinator između saveta, mi smo znači savetodavno telo, i vlade. Sećam se, u tom prvom razgovoru sam rekao prvi zakon koji treba da donesemo, a taj zakon je tada mogao da postigne veliku, da kažem, efikasnost, to je zakon o poreklu imovine. To me koštalo tako teško da sam ja za godinu i po dana podneo ostavku. Prvo je nastalo jedan haos. Na prvom sastanku, kad sam zvanično postali, kad smo postali vladi, onda mi je posle nekoliko godina jedan ministar rekao, kaže, o jadu si nas zabavio, 6 sati smo raspravljali, znači to je ta demokratska, znate, kaže, na kraju je bilo glasanje, bilo je samo 3 za taj zakon, premijer je bio uzdržan, pokojni, a svi su ostali bili protiv. Ja sam onda, to sam saznao kasnije, ali godinu dana sam... Dobio sam prvo udarac odmah na početku od Mitrovića, ja sam prvi čovjek koji sam linčovan. Pazite, 90. godine opozicija je satanizovana, ali u redovnim emisijama. Ja sam prvi dobio tu čast da me jedan vlasnik privatne televizije, koji se brzo preleteo je u sad novu vlast, da je uveo termin. Mene je izjednačio, to se u novinarstvu zove flash vest, to je znači ona vest kada je... zemljotres, znači neka velika nepogoda koja zahvata celu zemlju, kad se ubije predsednik države i premijer. Tada se prekida program. On je prekinuo program pokojnog Mini Maksa u 10:30, živi program, da mi pošalje poruku, i onda van profesionalnih, da kažem, odobrenja, odnosno zakonskih, uveo je svaki sat. 26,5 sati je strašne stvari o meni rekao. Sećam se, ljudi su bili zapanjeni. Tadašnja vlast, i onda je to ponovio druge, ponovo, to je bilo subota, nedelja, pa je ponovio sledeće subote, nedelje, 25,5 sati, niko iz vlasti ni jedne reči nije rekao, a ja sam bio član saveta. Nažalost, premijer je tada rekao, mislim, to je činjenica, ja ne mogu da bežim, iako ja sam imao veliko poštovanje prema njemu i jedan odnos, ja sam mu objavio, kad je on došao iz Nemačke, prvi tekst o civilnom, to je sjajan tekst, on je prvi objavio u Gledištima 83. godine, zahvaljujući meni, jer sam se žestoko borio, jer on je bio na listi nepoželjnih osoba i tako dalje. I onda me on izjednačio, kad su ga pitali na VMA, onda je, kaže, 2 vrapca u prašini. Pazite, jedan čovek koji je prešao, jer ja tu televiziju nisam ni gledao, ja sam dao izjavu povodom zgrade, jer je zgrada nelegalno podignuta. Evo, na primjer, sad gledam Šumarac.
ministar, sada u Demokratskoj stranci Razara je, tada je izjavio, u mojoj knjigi, imam ovdje knjigu, medijska etika, sam sve objavio, on je izjavio šta taj hoće profesor Čupić, on je legalizovao, pravio i tako da je. Lažno je dao informaciju građanima. Tek je legalizovana ta i to na mrzinu 17. oktobra 2002. godine. A ovo je bilo u februaru mjesecu. Mislim, da vam ne govorim ko su ti ljudi. Sve sam ih ja pobrojao. Nego ljudi zaboravljaju, nemaju, ovdje se takve stvari dešavaju da bi ona Minervina sova Hegelova koja u predvečerje počinje da radi, odnosno ono sve što je čovjek radio, onda razmišlja u predvečerje šta je uradio, ona bi od događaja crkla. Ovdje ne, ovdje toliko ima događaja u toku dana. Tako. E sad, ovo vam kažem. Ja sam tada obećavao, pošto smo ja i Zaga Golubović, pokojna profesorka, išli po Srbiji. 86 gradova smo posetili i tada smo rekli da će doneti, kako nam je vlada rečena, dva zakona, najmanje dva antikorupcijska zakona. Zbog ovoga porekla imovine, Mitrović je samo tu poturen kao opasnost. A korupcija se ne može temeljno početi da istražuje bez zakona o poreklu imovine. Ali ne ovoga zakona koji su oni doneli. Ja sam razradio bio kako taj zakon. Pa u fazama, pa sve bi to bilo prečišćeno. Pa bi imali jedan fond za razvoj Srbije, pa bi onda pravi ljudi sa projektima. Pa ne bi bilo da se tetke, babe, sećate ministarka koja daje za neko stade ovaca, ovaj napravi negde tu kod Bajine Bašte, napravi hotel za prostituciju. Mislim, Raše, tako se sećate i tako da je. Mislim da govorim sve, imam sve podatke. E, tada sam napustio sam, ne zbog napada Mitrovića, nego nije godinu dana, kao odgovoran čovjek, napisao sam 14. februara 2003. godine, napustio sam savjet. Nažalost, premijer je ubijen 12. kad je dolazio na sjednicu savjeta. On je tada na sjednicu savjeta trebao prvi put da se upozna i zvanično da me razreše sa funkcije. Ja sam podneo ostavku i tu nema. Nema tu, znate ono, ostavka je ostavka, nema opoziva ili opoziva. Ostavka je ostavka, ja sam to rekao i gotovo. E, ponovo su me moji prijatelji, su mi rekli i ubeđivali su me da uđem u odbor Agencije za borbu protiv korupcije. Ja sam ušao, e sad pazite, odbor agencije je drugostepeno telo, mi nismo zaposleni. Mi smo ono telo koje vrši nadzor, kontrolu i kad se žale stranke, onda mi na žalbu odgovaramo. Šta se desilo? Uspeli su odmah na samom početku, ja sam bio predsjednik samo prve dve godine, dok sam nekako, borio sam se prvo tada oko onih, ako se sećate, ako se iz javnosti, i to demokrata, 21 demokrata, su bili u takozvanom sukobu interesa iz Vojvodine i trojica iz Srbije, Palma, Veroljub Stefanović i mislim da je jedan bio iz Kosjerića. I uspeo sam to posle godinu i pol dana, pa se je jedna banalna stvar, zakonska. Ja sam prihvatio da uđem u to ne zbog toga što sam neoprezan čovjek, nego je bio član 2 tadašnjeg zakona u kojem se između ostaloga stoji da mi na osnovu iskustva možemo da predlažemo u obliku amandmana da se zakon popravlja. Ja sam odmah predložio zakon o poreklu imovine, još niz mera. Nikada ta demokratska vlast nije, odnosno te demokratske koalicije nisu o tome raspravljale. E, i vi ste taj slučaj, verovatno, za koji ja nikada nisam znao, jer su jedan puta u agenciju ubacili svoje ljude. To sam tek video kad sam izašao. Kad sam video šta su meni nameštali, pa su mi, na primjer, između ostaloga namestili, ja sam hiljade raznoraznih tih rešenja i odluka oko sukoba interesa, poture mi, jer u svoje vreme sam čitao prvi godinu dana, a onda sam smatrao, to se zove u pravu dobra vera. Ne možete vi, ne može sad ministar da čita svako rešenje, pa šta bi on, nego njima cele službe. Znači, oni su mi poturali. Jedan ste, verovatno, ste i taj vaš predmet, jedan je od slučajeva, jer sam imao masu ljudi koji su mi... Da ste, na primjer, došli direktno, imalo je ljudi koji izlazili direktno u odbor, ja sam onda suočavao, sećam se, pa su dobijali određene disciplinske kazne, što su sakrivali. A da vam ne govorim za vreme Đelića kako mi je sakrila Aleksandra Drecun. Nisam ni znao. Zamislite, ona u novoj vlasti kapetanka državne bezbednosti, koja je 23. septembra napustila kao državnu bezbednost, ubacila se u opoziciju odjedan puta na jedno važno ministra financija, ona generalni sekretar. Ja sam došao u sukob jer ona htjela jedan puta, kad smo imali savjet, da ona preuzme, da vodi savjet, a ne Đelić, odnosno koordinator. Vodio je to Vladan Beljanski. Ja kažem, nemojte uzimate na sebe, ona se naljuti žestoko, tada nije mogla da me smisli. Sakrije mi jedan dokument, jedan strašni
jednu korupcionu aferu u Subotici. Pionir. Mislim, izvinite što moram da ispričam, jer pazite, ovo je konkretni primjer i onda vam daju da vidite s čime ova država ima, kakve ima probleme. Daju mi čoveka, taj iz Pionira sakriju, to je jedna strašna razaranje jedne firme, on je privatnik kojem nisu hteli da plate to što je, a umeđu vremenu razaraju. I on je to poslao, ona je to sakrila. Ja sam bio u Subotici, na tribini, tog dana je i Đinđić bio pokojni na ekonomskom fakultetu, tribina je trajala 5 sati i onda mi prilazi čovek sa dvojicom ljudi i kaže, profesore Čupiću, ja sam poslao jedan prigovor strašni vezan o ovome agenciji, o tome i tome. Ja izvadim, ja sam imao sve ono što smo dobijali od stručne službe, odnosno od direktora i svih stručnih, ja izvadim, pogledam, njegovog nema. I sad on meni ovako kaže, kaže, ja sam u smrtnoj, mene prete smrću. Ali kaže, pre nedlju, prvo su mi dolazili, svaki dan mi dolazi čas finansijska, bila je finansijska policija, a drugi dan mi dolaze poreski organi. Sve vide da je čisto, mušterije su mi sve rasterali, ali onda je počela da mi se preti smrću. I kaže, onda su mi rekli da će mi dete, evo, deca mi ne idu 15 dana. Ja sam došao sa 2 prijatelja, oni, evo, dovere, ja kaže, ne smijem da se pojavim. Kaže, ja sam se potpuno zatvorio, ja sam uzao njegovo ime. Uveče sam, jedan novinar me zamolio za neku Spektar televiziju, mislim da se zvala privatna, zamolio me da gostujem. I emisija je bila prvo sat vremena da me novinar pita, a 2 sata da građani postavljaju pitanje. I kad sam došao tamo, odjedan puta vlasnik televizije, ne da novinar, hoće on, bilo mi vrlo neprijatno, će vlasnik. E sad šta mu se dešava? Ja iskoristim to i u tome satu i kažem, danas mi je prišao taj i taj, sad sam zaboravio, imam tamo zapisano ime i prezime, rekao mi je da je poslao savetu celu dokumentaciju, ja je nisam dobio, međutim, on je ugrožen smrtno. I onda kažem, molim vas, sada prozivam, ne znam kako se zove, načelnika država, tada je bila državne bezbednosti Severno-Bačkog okruga, da će biti odgovoran ako bude lično odgovoran, ako se išta njemu desi njegovoj deci. Ovaj samo što nije pao u nesvest, ovaj vlasnik. Znate. I onda, naravno, sad, pošto je bilo, nije moglo da se prekne, onda građani javljaju se, čestitaju i tako dalje. Za mjesec dana mi se taj čovjek javio i rekao, profesore, sve je sređeno, kaže, zaštićen sam potpuno, kaže, sad dolaze svi u moju tu neku malu prodavnicu, neke tehničke robe, kaže, sad mi se promet povećao. E, ovo je to, ta javnost, kad vi javno kažete ime i prezime i ovo što uradite, kao što su, evo, vidite, ovi ovde naše junaci to uradili, to se tako radi. Tako je bilo i sa odborom. E sada, evo, ekskluzivno ću da vam kažem, ali ne znam da li ću da uspem. Posle svih iskustava, pazite, ovde sve razara korupcija. Ovde je na delu ne sistemska korupcija, nego u okviru sistemske korupcije, sistematska korupcija. Ovde je sve potkup, ovde se ne možete ni roditi, a da ne bude u korupciji. Ovde je zapošljavanje, ovde je svaka potvrda, svaka, sve što treba da uradite, morate korupciju. Ili imate prijatelja, to se zove nepotizam, rođaci, svi morate, to je glava šećera, svi su načelnice, sve je, i ovde, pazite, korupcija, između ostaloga, ucenjuje ljude. Ovde su građani ucenjeni. Dobije malo, evo sad je dobio 100 ovih evra nesretnih i tako dalje, naših para i njegovih para. Znači ovde je sve ucenjeno. I video sam da ovde, evo imate agenciju, jel čujete agenciju? Ne čuje se. Nema, nigde je nema. Kao da ne postoji, a to je nezavisno telo. E sada, gospodo, ja ću, evo između ostaloga, posle ovoga bojkota izbora, razgovarao sam sa jednim delom mojih prijatelja, poznanika, ozbiljnih, da kažem, naučnika i ozbiljnih profesora, formirat ću, ali naravno stvar pod jednim uslovom, Institut za istraživanje korupcije. Ali ću tražiti da ga finansira Savet Evrope, da ne budem izdajnik. Mi smo članica Saveta Evrope, znači nezavisna sredstva, i razgovarat ću sa ambasadorima, i Biljana ću uključiti, ona to i ne zna, sa ambasadorima skandinavskih zemalja koji su najdalje otišli u borbi protiv korupcije i vrlo su, da kažem, imaju jedan i senzibilitet, ali jednu empatiju prema borcima. Jer, pazite, mi smo deo Evrope i mi moramo da budemo uredna zemlja. Ne verujem ja ni ovoj opoziciji, sad ćemo ih proveravati. Nema tu, to će se proveriti sada.
Između ostaloga, taj institut će imati ono što treba 25 doktora nauka, on će imati tri funkcije. Jedna je funkcija naučno-istraživačka, da se istražuje pojave, vrste korupcije, sadržaj korupcije, zatim problemi sa korupcijom i posljedice korupcije. Ljudi ne znaju koje su strašne posljedice. To se uništavaju u životi. Svi, vi ste pokradeni na razno razne, vi ni sami ne znate kako se šta radi. Vidjeli ste predsjednik šta radi, on deli ovako. Pojavim, kaže, tebe toliko, ovoliko, je li ti, onome putaru, kaže, šta ti, ne znaš ni da izračunaš, znate, onaj računa 450, a onda zna da mora i vlasti nešto da, pa kaže 500. Pa mislim, to je jedan cirkus koji mi gledamo, ali to mi gledamo sa simpatijama. Došao je neki bog, bog deli naše pare. Ali ne znamo da su to, mi mislimo, ne, ubijeni smo, ucenjeni smo, ne smemo ništa. Znate, sve, to je sve korupcija. E, sad ćemo ovako. Između ostaloga, bit će 15 centara u Srbiji. Jedan centar koji sam predvideo u takozvanoj, ovoj, ja sam po regionima to, znači u zapadnoj Srbiji, bit će prvi Valjevo i Užice. A šta će se tu raditi? Ne samo znači naučno istraživanje, nego druga njegova dimenzija, odnosno funkcija, bit će vezana za prijave korupcije, za slučajeve korupcije i za uzbunjivače koji će dobijati ne ovu našu zaštitu, nego međunarodnu zaštitu. Savetu Evrope! Pa Aleksandar, Savet Evrope! Pa nema ovo! Pa onda ćete da vidite kako ljudi ohrabreni. E, tu ćemo da ohrabrujemo ljude. Pa ćemo onda uzbunjivači neće biti otkrivani. Znate li vi, kada je u agenciji, to je bilo u agenciji, je imala između ostalog jedan član, da onaj ko prijavi sumnju na korupciju ili korupciju koju sam dokazima, da ne sve, sve su otkrili. Sjećam se jedne doktorke iz Kamenice. Ona je otkrivena, doživjela užase. Pazite, iz agencije oni su ubacili, e ovdje neće biti ubačeni ljudi, jer ćemo još nešto da uradimo. Imam jedan primjer honkoške jedne nezavisne komisije. Imaćemo kontrolu u okviru same institucije koja će da nadzire i kontroliše one koji rade. Naravna stvar, bit će to solidno plaćeni. Nemo, to mora da se ozbiljno da. To je ozbiljan posao. Jer, pazite, ovdje, a kad se korupcija bude dovela u pitanje, onda mi možemo da donosimo zakone i da imamo oporavak institucija. To će oporaviti i tužilaštvo, i sud, i policiju, i poreske organe, inspekcijske službe, to su ti prvi te službe, carinske službe, a onda ćemo i ostalu javnu administraciju i sve i tako dalje. Jer će se prijavljivati, ljudi će znati da imaju zaštitu, da neće biti otkriveni, a mi ćemo ne izlaziti samo sa ozbiljnim podacima. Ne da nam do... Biće tu špijuna razni, pa slaće bezbednostne službe, raznorazne lise. Znate, oni misle da će sa mnom da izađu na kraj, pa nisu mogli ovih, evo, ceo život, imam za njima problema, jer sam tražio da se rasformiraju, pa da novu... E, vidite, to su stvari koje ovdje, jedna, evo, ja ću to da pokrenem, ne znam da li ću da uspijem, ali evo, ovo vam govorim, i sve ono što ostane u opoziciji, smišljaće i nemojte ovih dana kaže šta će opozicija da radi, znate, znaš što novinari, a šta ćete vi da radite, šta ćete vi da radite? Ostavite šta će da radi, neće da otkrivaju, evo ja sam sad otkrio šta ću da radim, javno, ali će smišljati, ljudi će smišljati kad ide nevolje, a onda i situacije će biti sasvim drugačije, bit će situacije da će ko zna jedna mala situacija da ljude izvede. I još evo da završim sa profesorima univerziteta, to je velika, pazite, odgovornost, ne snose građani, snose njihovi najbolji ljudi, elite znanja. A one su potkupljene, oni su kukavice. Zamislite 5000 zaposlenih profesora, asistenata i saradnika da izađu. To je 60-70 hiljada studenata, to je gotovo. Nema te vlasti. To je bilo, ako se sećate, 96. i to je bilo 2000. godine. Ali profesore kukavice dobijaju male tamo neke platice, neke projektiće, neke sinekure. Pa zamislite, stavljaju svoju pamet u lažne projekte, u lažne stvari. Pogledajte profesor ekonomskog fakulteta šta rade, kako se... Ima tu sjajni profesora, ali imate jedan broj koji radi, manipuliše sa raznim... Pogledajte statistički zavod, kakve daje podatke. Pa to je sramota. I ja se u ime... Izvinjavam se vama kao građanima, što smo mi
u lošem stanju. Što nam je naj... Pazite, seljak kad školuje dete, on kaže, ovaj mi je, ostaće da radi, on je, njegova pamet je tolika, ovaj, a ovoga šaljem na školu, žrtvujem, plaćam, jer on treba da mi poboljša sadašnjost i da mi neposrednu budućnost napravi boljom. Prema tome, mi smo odgovorni. Ja sam odgovoren. I ja ću otići s ovoga sveta kao čovjek koji veliku odgovornost imam, što nisam ako ne budem uspeo. Hvala. Ostro, bit će institute, bit će para, znači, dobro. Hvala vam. Da li ima možda još evo neko kratko pitanje, malo smo možda i odužili. Nema više, to je sugestija, može. Hvala. Hvala na sugestiji. Evo, samo jednog Dinkić nam se ne javlja, tako da pokušali smo nekoliko navrata, bar mi da ga dobijemo, ali ne. Hvala vam puno svima. Vidimo se nekom drugom prilikom. Ovde možete videti baner koji je danas bio u Beogradu na našoj akciji, Bulevar žrtava politike Aleksandra Vučića. To su zaista ljudi koji su životom platili njegovu politiku. Nismo imali mesta i da stavimo tu likove ljudi koji su evo ovde danas sede, koji nisu platili životom i neće platiti životom, ali ovo jesu zaista ljuda. Koje je Aleksandar Vučić odgovora i tokom vlasti 90-ih i ovog perioda od 2012. do danas. Dakle, ovo smo hteli da predstavimo. Mislimo da je za bojkot najbolja akcija da se priča o tome ko je u stvari taj čovjek.